Mi smo, uradili smo projekat za sređivanje sale Doma vojske, jer znate da je sala Doma vojske u mnogo, mnogo gorem stanju nego što je bila naša sala kad smo krenuli uopšte sa tim projektom. I imali smo projekat za binu na otvorenom, od nekih 120 kvadrata sa pratećom opremom, krov, ozvučenje, osvetljenje, sve ono što je potrebno za održavanje velikih koncerata. Nažalost, zbog neke greške u papirima sa partnerske strane iz Bugarske, nismo prošli u prvom tom pozivu za sređivanje Doma vojske, za salu Doma vojske. A ko je bio partner? Partner je bio, ne držite me za reći, sad isto je neko malo mesto iz Bugarske. Obično sa te strane se dogode problemi, Pirot uradi dobro, ali... Oni, nažalost, za razliku od Čuprena, ovaj drugi projekat, kad je bio u pitanju, je sa tim delom Montana Čupren, tako da je to prošlo, a prošlo je taj, tu prvo sito da kažem, znači ima tu još dosta toga da se prođe. Administrativno problem. Da li ćemo dobiti, a ovo drugo je zbog nekog papira, to obično i kod nas fali po jedan papir kad nešto radimo, ali nažalost nije prošlo u tom prvom pozivu, septembar je drugi poziv, pa verujemo da će sve to da se ispravi i da prođe, jer iskreno, što se mene tiče, bitnije je da sredimo salu Doma vojske nego da dobijemo ovu binu napolje, ali u svakom slučaju bilo bi dobro kad bismo dobili jedno i drugo. Vraćam se konstataciji s početka koju ste rekli i time završavamo razgovor. Budžet opštine jeste dobar, ali ne može da finansira sve. Tako da borba za projekte, borba za donatore, za one koji mogu da odvoje sredstva jako značajne i vi tu dosta toga radite. Pa u svakom slučaju, budžet opštine je takav i toliki je koliko može da kažem, da na kraju krajeva da se ispružimo u svemu tome. Naša zemlja i sa projektima koje raspisuje Ministarstvo kulture, u principu su to projekti koji se svode na neke aktivnosti, znači na neke programe, a za ovo, za sređivanje takvih nekih, pa mogu da kažem, slobodno i kapitalnih objekata ili tog kapitalnog ulaganja. Neophodni su strani fondovi. Tako je. Bez toga ništa ne možemo da radimo. Ovo što smo mi radili za Dom vojske je nekih 300.000 evra vrednost projekta, a to je znači samo da sredimo salu, da sredimo WC oko sale u Domu vojske, a Dom vojske je veliki, tu treba znači još veliko ulaganje toga da se uloži i zaista je problem da se nađe ta sredstva ako ne bude ovih IPA fondova. Dakle, zahvaljujući IPA fondovima dobili smo modernu salu. U svakom slučaju, bez toga teško da bismo mogli da dođemo do tih sredstava da sve to sredimo. Mi bismo verovatno radili po nešto, a u svakom slučaju modernizacija bioskopa svakako ne bi bilo.